Ja sam uvijek za to da treba da pobedi najlepša i najbolja, a samim tim je da bude neko koji ipak je, ima neke kvalitete koji su znači, van samo fizičke lepote. Ja sam imala znači, tu priliku da upoznam par devojaka koji će takmičiti i moram da priznam da zaista će biti gusto, a ja sam u žiriju, tako da ne znam kako ću se snaći. Jelena iz Požege ima 20 godina, student pravnog fakulteta, govori engleski, italijanski i ruski. Bavi se karateom. Nje cilj novinarstvo. Učila sam da budem bolji čovek, učila sam da se lepo izražavam i da svoje osjećanje izrazim na najbolji mogući način. Naučila sam da lepo igram tenis, naučila sam da treniram i zdravo se hranim, što je za mene jako bitno, stekla sam mnogo, mnogo dobrih drugarica. Pa potrebno je da bude zaista šarmantna, da tu lepotu nosi u duši, da oči u sebi da lepota, a ne samo plastika i nešto što je zaveštačeno, znači prirodna lepota. Naravno, kako se kreće, kako se osmehuje, kako gleda, kako zrači. Prosto to se stvarno prenosi, to je nevjerovatno koliko se to prenosi. Na mis svijeta, zvanično mis Srbije, je Jelena Marković. Su glasovi žirija bili većinski deo na najljepša, onda jest. Znači, zakon matematike, nemojte me ništa pitati. Ja nikad ne otkrivam za koga sam glasao. A glasovi se prebroje i onda kako stoji, znači, za koga je bila većina, ta je pobedila.